napokon dečki imaju nekakvo svoje vrijeme za sebe. Kako to izgleda kad vi jedete listnato, recimo? Pa evo, žena moja veli da je to prestrašno, ali to su sve slatke brige. Da. Evo, moje tu ne ide i koliko ja znam reagira dobro, tako da i ne da mi obrijat bradu, tako da. Sam mi je baš rekla kad sam išla gore, veli koliko si ugladili, vreme je da si pobjedio. Svi se kao hvalite neke vaše brade i to, a je li to zapravo možda samo stvar ljenosti, kao ne da vam se brijat pa je sad to kao fora? Pa ima nešto i u tome.